da se poštuju demokratski procesi i principi. Mi moramo da pravimo jasnu razliku između dve stvari. Između stvari da srpsko društvo je na mnogo višem stepenu demokratske svesti u odnosu na romsko. Šta to znači? Kod Roma i dalje vladaju strahovi od Drugog svetskog rata, vladaju strahovi od raznih pretnji, vladaju strahovi od progona. Romska zajednica nije ovog trenutka spremna da artikuliše svoje interese i da stane pred bilo kog policajca, pred bilo kog državnog službenika i da jasno kaže šta traži. Izlaz? Na sreću, jeste što pojedini lideri u romskoj zajednici, govorim sada i ovim ljudima koji su ovde, jesu spremni po cenu da izađemo na ulice, po cenu da spavaramo ispred vlade, po cenu da okupimo ljude koji mogu, kao onda kad smo Đilasu rekli ne za rušenje naselja, kao onda što smo rekli nekim drugim političkim funkcionerima, kada smo podržali Srpsku naprednu stranku da mora da dođe pad tog režima pred 120.000 ljudi i mi Romi smo bili zajedno tam. Ovo je trenutak da jasno postavimo pitanje prvom čoveku vlade Republike Srbije Aleksandru Vučiću, da istraje i da li je spreman da se obračuna jasno sa pojedincima u vladi, tu se slažem sa gospodinom Mackovićem, sa pojedincima u vladi koji na nižim nivoima zloupotrebljavaju svoj položaj i kažu ovako, ja ne mogu da čapnem u veliki sistem i da budem lopo veliko kova, ne mogu da uništim NIS, ne mogu da uništim EPS, ali ja sam Bogom dan da uzimam, oni kažu, ciganske pare, ja mogu da skupim romski novac. Kako Suzana Paunović sme kao šef kancelarije da u svom odsustvu gospodin Vacković, koji je njen direktor, ne ostavi pečat da on može da overi dokument. A on je zamenik. Kako Suzana... Ne, ona nema poverenje. Ona nema poverenje u njega. Kako, ako ima poverenja vlada, ako ima poverenje u njega pola miliona građana koji je glasilo za listu, ko je ona da prekraja vojvođu građana Srbije? Sljedeća stvar jeste, ko njoj daje dozvolu? Šta to govori, gospodine? To govori da mi ovog trenutka smo na ozbiljnom ispitu, da je pitanje da li će da istrajemo ili ne. Mi, ako ne budemo išli do kraja, da se promene neku vladi Republike Srbije, da li je to državni sekretar, da li je to VD direktorica Kancelarije za ljudska i manjinska prava, da stvorimo sistem da donacije koje dolaze iz Evrope dođu do krajnjih korisnika, da ne bude više gladnih, da ne bude više žednih, da ne bude više... Ja ću da kažem da je Ljuan Koka ono što vi niste rekli. I ja vam ozbiljno zameram, Dušane, sada. Vi morate kao odgovoran čovek jasno da kažete, Ljuan Koka koji je doveo Slavko Jovanović bez konkursa, raspisao mu rešenje, danas vedi li oblači kođe da se upiše na fakultete. Mi moramo da kažemo da je problem Suzana Paunović. Mi moramo da kažemo da je Slavko Jovanović uzeo 300.000 dinara iz prostog budžeta. Ali ja vas molim, za to mora da postoji dokumentacija. Da. Gospodine, ja si Petre, stigao, gospodine Šajter, ja nisam samo da ovo da kažem, dozvolite, da pomenem gospodina Koku, ali moramo da stvari sagledamo. Da li se slažemo da je to tako? Samo trenutno, slažem se sa vama da je on bio neko ko je tehničko lice u svemu tome. Ali ne može niko unutar nacionalnog saveta da radi bez saglasnosti predsednika nacionalnog saveta. Dozvolite samo da završim. Prema tome, ovo je sve upućeno na adresu. Ja molim da završim. Na predsednika nacionalnog saveta. Izvolite, gospodine Šajter, da završim. Dakle, Slavko Jovanović je uzeo 300.000. Vi ste bili prisutni kada mi je rekao predsednik. Uzeo je 135.000 platu. Oko 40.000 njegov sin, 40.000 oko njegov zet. Uzeo je 150.000 pozajmice koji je trebalo mu za svadbu. Gospodine Šajter, da li ste vi sve to znali i svi članovi naselja? Pa da li je podneto bilo kakav prijav? Mi smo... Gospodin Damjanović je ovde, on je argumentovno podneo odeljenje. Dozvolite samo da govorim prijavu. Znači, ja vas molim. Da li sistem obavešten? Mi smo, kao članovi nacionalnog saveta, obavezni zbog toga da ga smenimo. Onaj, pa i gospodin Miličko, koji ga štiti zbog toga, on je saučesnik u kriminalu. Bilo ko? Ja govorim, Miličko je državni sekretar u vladi Republike Srbije u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Miličković. Dakle, ja govorim, ja rizikujem danas svoju porodicu i sebe. Ovo što govorite vi, danas ste to proverili, dakle, to govorite sve. Ja vam govorim vrlo jasno. Gospoda koja su bila na briefing kod njega, rekli su pred 30-ak ljudi, mi ne smemo da glasamo, jer smo bili kod... Ja imam kod gospodina Miličkovića, on mi je zabranio. Mislim, evo tu su ljudi, klimaju glavom, ja molim režiju da jasno pokaže da... Sljedeća stvar koja je vrlo bitna. Ja sam pozvao odmah gospodina ministra unutrašnjih poslova.
Javila se njegov sekretar Stefanović, zamolio sam, takav i takav se kriminal čini, molim vas za reakciju. I moram da istaknem da je služba ministra bila vrlo korektna.